Dobro jutro, dobar dan, dobro veče svima dragi moji ljudi, ovde vaš filmadžija i danas ćemo da pričamo o jednom, pa možemo da kažemo o hororu. Nema ništa strašnije od duhova, demona, đavola, ali možda i ima. Možda strašnije od toga jesmo mi, ljudi. Zato ćemo danas da pričamo o filmu koji se zove Speak No Evil. I admire you. Louise is a great woman. I've always wanted a family like yours. Mom, something's not right with him. Ne izgovori nikakvo zlo. E sad, o čemu se radi tačno? Odete na letovanje u Italiju sa vašom ćerkicom, ženom ili sa vašim mužem, zavisi iz koje perspektive gledamo, to je muški ili ženski, nebitno, i upoznate tamo neku porodicu koji su stvarno okej, oni imaju sina, žena, muž, i stvarno su cool, zezanje, okej, ono, međutim, oni vas zovu da dođete u neko njihovo selo u Irsku ili gde već nije ni bitno. Dođite, budete naši gosti i razmenite brojeve telefona i posle se čujete i oni vas stalno zovu i vi ste tu kao, znaš, u kontaktu ste ovo, ono, i odlučite da odete. I odete, brate, i vidite tamo, uživate ovo, ono, sve nešto. Međutim, kako vreme prolazi, otkrivaju se neke tajne u tom mestu ili u toj kolibici, jel? Te porodice. Mali ne priča zašto? Pa zato što mu je odsečen jezik. Zašto mu je odsečen jezik? Pa zato što to uopšte nije njihov sin. Zašto to nije njihov sin? I radnja se razvija i onda postaje sve gore i gore. Znači, ljudi, ovaj film preporučujem, znači, od mene 5 zvezdica. Definitivno 5 zvezdica. Znači, film je razbio kakav je. Ovaj film je urađen inače po nekom danskom scenariju ili ne znam da li čak i knjiga neka, to je neki horor, ali ovo je psihotrailer horor, ovo je stvarno dobro urađeno na osnovu tih informacija koje su oni dobili od tog nekog scenarija ili knjige, šta već, od nekog danskog pisca, jako dobro urađeno, što ja smatram da je i moguće u stvarnom svetu da se desi, jer ima mnogo čudnih ljudi na ovome svetu, mnogo čudaka, znači odete tamo i neko želi uopšte da vas ubije, da uzme vaš identitet, da vam uzme sve pare što imate na kartici, na bankovnom računu, da uzme sve što je vaše, da uzme vaš auto i posle da na vaše ime putuju tamo negde. Znači, vidi, ovaj film budi stvarno neki strah i verujem da je ovako nešto stvarno moguće. Kad budete odgledali ovaj film, onda ćete malo više da shvatite jednostavno ljude, bit ćete malo više oprezni sa kim se družite, sa kim dolazite u kontakt. Jednostavno, stvarno, film utera neki strah, da nisu svi ljudi dobro namerni na ovom svetu i da ovi što su loši, u stvari postoji od njih još gori. Znači, to je, eto, taj fazon. Kao što sam i rekao, jedna jako poznata izdavačka filmska kuća Blumhouse, oni rade jako dobre horore i retko kada pogreše kada je u pitanju produkcija nekog filma, znači stvarno su dobri i ja obožavam da gledam njihove filmove. Tako da vam preporučujem ovaj film, nemam šta mnogo da kažem, ja mogu da vam otkrivam neke detalje ovog filma, ali ne bih voleo, jer želim da uživate, čak sam vam otkrio nešto od toga. U svakom slučaju, verujte mi da je film preterana bombica. Znači, stvarno jako dobar film, oduševljen, izašao je 2024. septembra, šta više da vam kažem, osim da ga obavezno pogledate sa vašom voljenom. You're gonna kill us. He went dead. Hvala vam puno da ste mi živi, zdravi, bacite like, bacite subscribe, hoću da vidim komentare ispod i to je to. Vidimo se u sledećoj epizodi, bre. Peace out!